Uroš Stanić je pokazao izuzetnu podršku prema svom prijatelju Marku Janjuševiću Janjušu nakon što se vratio u Elitu 7, posle tragičnog događaja koji ga je zadesio. Naime, Uroš je zamolio velikog šefa da mu dodeli zadatak kako bi mogao da ispuni želju svom drugaru i pokloni mu psa koji ga dugo interesuje. Draga Elito, želimo da vas obavestimo da je Uroš uspešno odradio zadatak. Uskoro stiže nagrada. Pisalo je na početku pisma te se očekuje da uskoro Janjušu stigne nagrada. Uroš je na veliko oduševljenje Marka dobio zadatak da se obuče u kostim psa i ponaša kao pas, dok je Marko trebao da brine o njemu i tako pokaže da je spreman za brigu o kućnom ljubimcu. Danas je stigao rezultat Urošovog zadatka, a veliki šef je poslao pismo obaveštavajući Elitu da je Uroš uspešno obavio zadatak, te da će uskoro stići nagrada. Očekuje se da će Janjušu stići zaslužena.